Zdravo svima i dobrodošli u još jednu epizodu u Mami Šegrt podcasta. Danas razgovaram sa Zoranom, vlasnikom Crne ovce, sladoležnice čuvene beogradske zanatske i današnja tema je naravno sladoled. Mislim da smo onako na jedan studio, za nadam se i analitičan način, pristupili temi i razjasnili sve o tome šta je sladoled, koji sastojci idu, koji se nalaze u njegovom sastavu, kako koji utiče i na šta, zašto su važni. Tema je jako kompleksna. Pričali smo o tome koje su karakteristike sladoleda, pričali smo o samim ukusima, o nekoj njihovoj istoriji u traženju pravih namirnica, da ti ukusi budu najsavršeniji mogući. I mislim da smo na jedan zanimljiv način približili zašto se proizvodnja sladoleda njihova naziva zanatskom i taj pristup zašto je uopšte zanatski. Nadam se da ćete uživati u ovoj epizodi. Što se mene tiče, ja bih želeo da se zahvalim našem partneru Volver. Volver je gastro i vinska prodavnica koju možete posetiti u Mileševskoj broj 3 na Vračaru u Beogradu ili ih možete posetiti na sajtu volver.rs i iskoristiti promo kodu Mami Šegrt, pomoću kojeg dobijate 3 puta po 15% popusta. Savjetujem da taj popust iskoristite. Cela paleta njihovih proizvoda je više nego interesantna, bilo za vaše uživanje ili za nekakav poklon. Pogledajte volver.rs. Hvala ekipi sa podcast.rs koji su zaduženi za produkciju ovog podcasta i hvala svima vama koji nas podržavate kroz platforme za podršku kreatorima kao što su Patreon i Buy Me a Coffee. U znak naše zahvalnosti imate pristup, imate rani pristup epizodama, vi ćete ovu epizodu gledati već u subotu umjesto u nedelje u 6, a imate i pristup bonus sadržajima u kojima neke najzanimljivije delove i savete koje možete da iskoristite u svom dnevnom, nekom svakodnevnom životu ćete pronaći. Nadam se da ćete uživati u ovoj epizodi, kao što sam i ja snimajući je, pogotovo što je Zoran doneo sladoled na početak snimanja, tako da smo i ja i ekipa uživali u punom parom i pre početka snimanja. Prijetan dan. Zdravo i dobrodošao u podcastu Mami Šegrt, jako mi je drago da si ovde. Hajde, prvo možemo se kucnemo, da posle ne prekidamo razgovor. Nadam se da ćemo danas da raščlanimo sve što je vezano za sladoled. Bolje te našao i hvala mnogo na pozivu. Hajde ovako, hajde da krenemo od toga šta je sladoled. Pa ćemo da dođemo, nadam se, do onog šta je dobar sladoled, ali kao šta je sladoled od kojih se komponenti sastoji, možda pomenemo i sorbe, mislim, ono, neka šta je razlika i tako dalje, ali šta sve ide u sladoled, kakav je nekakav proces proizvodnje, kako to sve izgleda, koji su ono parametri s kojim, što znam da je kompleksna, da je kompleksna namirnica i kompleksan proizvod, ne namirnica, nego proizvod, da onda nekako razložimo to na sastavnom delu, pa ćemo o svakom od tih da pričamo, koje su njegove u stvari i svojstva, a i od čega se sastoji. Odmah pa teško pitanje. Znao sam da ćeš me pitati to i razmišljao sam šta bih odgovorio na to pitanje, šta je sladoled. Pošto postoji više vizura, ja bih rekao, iz kojih može da se gleda kao šta je sladoled. Prvo iz vizure regulative, pa onda iz naučne i ajde da kažem možda nešto što je najbliže iz gastronomske. I što bi rekao moj kolega, najjednostavniji odgovor je emocija. E sad, ako je potrebno pojašnjenje, ne znam, da, mislim da je to jedna od retkih, ajde da kažem, jedna od retkih poslastica ili
jedna prva hrana sa kojom se asociramo, ono, na koju imamo sećanje iz našeg detinjstva. Srećno. Uvijek je srećno detinjstvo. Boranija i uvijek je, ja sad stvarno, ono, ajde neko pokuša, ono, da nađe možda nešto drugo, ono, kao neku drugu asocijaciju osim na sladoled. Bez obzira kog kvaliteta je bio taj sladoled, ali poslastica, koje se svi sećaju kada već, ono, krenemo, ovaj, kada dođemo u te godine da imamo neke sećanja, ja mislim da je sladoled. Mm-hmm. I da je to možda najbolji opis. E sad, sa ove druge strane, tehnički sladoled bi mogao da bude, ajde opet da ne ulazimo previše u regulativu, sladoled bi mogao da se nazove zamrznutom poslasticom, ne znam, kojom... smo uvijek sebe spremni da raspološimo. Radili smo neko, zašto to kažem, zato što radili smo neko interno istraživanje i ljudi najviše jedu sladoled, to je ono što nismo očekivali, najviše jedu sladoled kada su tužni i kada žele da se uteše i da poprave raspoloženje. Pa on je u stvari onaj tradicionalni, onaj iz američkih filmova kao comfort food, znaš, ono, ostavite dečko i ti kantu sladoleda. Baš to, ono. U stotinama i vjerojatno hiljadama filmova imaš tu scenu. Baš to. Izgleda da mnogo tih ostavljenih ima u Americi, pošto su oni najveći potrošači sladoleda na svetu. Pa jedni od, ono, Amerika, Australija i Novi Zeland, ja mislim. Aha. A u Evropi Skandinavci. I uglavnom svi oni koji jedu mnogo sladoleda, jedu tih, ono, kao sladoled iz tih porodičnih pakonja. Odatle dolaze te velike količine, ono, comfort food. Osim toga što je zamrznut, ja bih, pošto u različitim državama, ono, na različite načine oni regulišu pravno, dakle, šta je sladoled, ali ja bih se zadržao na tome šta je za nas u Srbiji. Dakle, ja ne bih pravio podelu ovde u Srbiji na sorbet ili sorbeto, sladoled i ne znam šta još, semifredo, italijanski možda i tako dalje, ono što može ovde da se nađe na tržištu, nego bih to sve nazvao sladoledom. Pa onda možemo dalje da raščlanjujemo. Razjašnjujemo. Pa da, zato što osnovno, ono, bi bilo, ajde, onaj sladoled koji se najviše konzumira, je mlečni proizvod zamrznuti sa dodatkom nekog ukusa. Dakle, sa nekom sirovinom, sa nekim sastojkom koji daje ukus tom sladoledu. I mislim da je to jedna od najvažnijih karakteristika sladoleda. Dakle, da prvo mesto da ide ukus, pa onda, jer zašto kažem na prvo mesto? Ne postoji neka neki standardni kriterijum. Dakle, ne postoji dogovor nekih, ono, svetskih autoriteta na nivou što se tiče sladoleda, šta se kod sladoleda ocenjuje, kao na primjer što je slučaj kod vina. Ono, ne postoji neki svetski dekanter, gde se ocenjuju sladoled i proglašava, ne znam, ono, najbolji na svetu i slično. Znam da tamo u San Gimignanu ima onaj, na onom trgu neki, oni imaju veliki onaj plakat, kao najbolji sladoled na svetu. Da, a preko puta njih čini mi se... Još jedan najbolji. Isto jedna djelaterija na kojoj piše najbolji sladoled na svetu. Ono. Sad samo zavisi koji ćete prvo natpis da ugledate. Ne znam, da, to su uglavnom neka takmičenja u organizaciji... prosto nekih, ono, privatnih firmi i udruženja i slično, na kojim ne učestvuju svi. Nije svetsko prvenstvo, pa, sladoled. Suštinski, znači, teško odrediti koji je sladoled najbolji. Suštinski, znači, turistička stvar. Marketinška, da kažu. U San Gimignanu svakako. Da. Zato što, ono, turisti pohode u velikom broju. Ajde vidimo šta je sve unutra. Znači, to me zanima. Šta sve ide u sladoled, od makar onih, znam da ide puno nekakvih stavki, ali makar od ovih najviše... Najvažniji sastojci sladoleda su mleko, pavlaka, šećer i neki od ukusa. Uh-huh. Dakle, sada, ono, neko može da pravi sladoled od, ne znam, od
pravog lešnika, neko može da ubacuje neku aromu ili sirup od lešnika ili imamo nešto slično. Imamo ceo stvari spektar načina da dodamo ukus. Ali u najkraće rečeno, to je ono, to su sastojci kojih ima najviše u sladoledu. Uh-huh. E sada, pa, postoje što se tiče mleka i pavlake i tako dalje, postoje, da kažem, ono, razlike od teritorije do teritorije, od države do države, koje su već stečene navike i tako dalje. U Italiji, na primjer, nešto manje ima mlečne masti koje se dobija od pavlake i mleka. U Americi ima više i njima zvanično, u njihovoj regulativi, je da se sladoledom mora, da se sladoledom može smatrati ta zamrznuta ona poslastica koja ima najmanje 10% mlečnih masti. Mm-hmm. Kod nas mislim da je 5%, ali nisam siguran, a ako nema mlečnih masti, nego su u pitanju, na primjer, biljne masti, onda se ne može klasifikovati kao sladoled, već recimo kao zamrznuti dezert, mm-hmm, ili sladoledni dezert. Ne znam, ne, tačno. Ne, ali dobro, pitam te više nevezano sad za pravni ovaj okvir, više me zanima onako i suštine. Znači imamo nešto što je ukus, volio bih da pričamo sad o ukusima, to je velika tema, možda i najvažnija u stvari. Pa, u principu je najvažnija stvar. I sam si rekao da je to prva stvar. Da, prva stvar je to, samo što, kažem, ne postoji zvanični dogovor najvećih autoriteta šta se to računa kao najvažnije. To je moje mišljenje da je ukus najvažniji, dalje vrlo je važna tekstura sladoleda, kako se osjeća na jeziku. A, dakle, to su karakteristike tako neke. Tako je, neke karakteristike koje su bitne prilikom, mm-hmm, prilikom konzumiranja ili ocenjivanja sladoleda. Slatkoća sladoleda isto je jako bitna. Dakle, slatkoća doprinosi ukusu, jer kad ne bi bilo šećera, onda to ne bi bilo poslastica. Mm-hmm. Nego bismo jeli, ne znam, lešnik sa mlekom, ali to ne bi bio sladoled. Ali isto tako, ako previše šećera ima, onda je šećer taj koji maskira ukus. Dakle, negde treba pronaći balans i otprilike pogoditi navike potrošača na određenom tržištu. Mm-hmm. Negde se jede baš presladak sladoled, zato što ljudi vole to slatko, a negde se, ne znam, kao u istočnim nekim državama, u Kini, jede što manje sladak sladoled. Uh-huh. Dakle, šta smo rekli? Ukus, tekstura, slatkoća i ja bih rekao još, ajde, na primer, hladnoća sladoleda. To bi dakle, bilo zanimljivo, koliko... kad si pomenuo, i mene je zbunilo, hladnoća nije isto što i temperatura. Pa ne, temperatura sladoleda je ona temperatura na kojoj se sladoled čuva. Ali, na primjer, u Americi se sladoled služi na dosta nižoj temperaturi nego u Italiji, ali taj američki kada se proba nije hladniji, iako stoji na nižoj temperaturi, znači, nego italijanski sladoled. Znači, hladnoća je u stvari nekakav subjektivni doživljaj. Tako je. Temperature. Receptom se to balansiranjem ovih sastojaka, posebno šećerima, ajde posle možemo da dođemo posebno na tu temu, se i mastima i tako dalje, postiže taj efekat koliko hladan će sladoled biti na jeziku. Nama je isto bitan kada pravimo sladoled, nama je to bitna stavka i bitan kriterijum, zato što ne želimo da hladnoćom utrne ono kao nečiji jezik, da ne može da oseti pun ukus tog sladoleda. To je razlog zašto se bavite u stvari hladnoćom tim. To je glavni razlog. Pa dobro, kao većina, hladan, evo sad smo pričali o burbonu, kao i većina namirnica koje konzumiramo, temperatura vrlo i taj važno subjektivni osjećaj vrlo u stvari važno direktno utiču na to koliko imamo nekakvog ukusa ili tako ne. Nije, vina nije serviramo na pravoj temperaturi i tako dalje. I male su često razlike, mogu male nijanse u tim temperaturama, male razlike u temperaturama mogu da naprave veliku razliku u doživljaju. Razliku u doživljaju sve može da napravi. Razliku u doživljaju sve bukvalno pravi. Meni se često, na primjer, dešava da jedan dan dođem, probam sladoled i da pomislim da ukus nije punog intenziteta, da nije dovoljno dobar, da nešto nije u redu,
da je stigla možda neka lošija sirovina, onda zovem nekog od kolega da proba takođe, da proverimo da li je to. Pa kada mi oni kažu jeste, ne sve u redu, ne znam o čemu pričaš, ja onda povučem se, dođem sutradan, pa kada probam isti taj sladoled, dakle iz iste posude, vidim da je sasvim u redu. Zato što, to je to, subjektivna je dosta stvar kog je, kakav je ukus sladoleda i slično. Zavisi, mislim, ako se složimo da je ukus u stvari interakcija između čula, ukusa, pa i mirisa i dodira sa nekim spoljašnjim faktorima, tako je, sa nekim spoljašnjim faktorima kao što su, ne znam, ambijent, vreme u koje jedete, društvo u kom se nalazite i tako dalje, plus nekih osjećaja, na primjer, ono, potaknutih vašim raspoloženjem i ono kao, ovaj, onda dolazimo do toga da nije samo do nas koji pravimo sladoled, nego ima puno do toga kako se... U pitanju interakcija, jeste, lepo si rekao. Šta se dešava ono, sve i kod vas u životu i tako dalje. Sve sa jedne strane i sve sa strane konzumenta. Dobro, ajde ovako da razložimo. Znači, ajde da nekako, ajde krenemo od te najvažnije stavke koje si rekao da je ukus, i rekao si da ukus možemo dodati na više načina. Znači, ti sad imaš nešto što su ti standardni sastojci sladoleda, mlečni deo i tako dalje, ali onda imaš taj deo gde dodaješ ukus, i sad koji su sve načini da dodaš ukus, šta je negde, šta je ono kako vi radite, zašto se bavite tako, kako se, eto, znaš, ovde je najjasnija situacija, ono, što se tiče te stavke ukusa sladoleda. Što je kvalitetnija sirovina koju ubacite u sladoled, to je on kvalitetniji. Dakle, tu nema puno, nema mnogo nauke, dakle, oko ukusa. To je onako vrlo jednostavno. Samo vi morate da budete svesni toga koliko je kvalitetna ta sirovina koju koristite u sladoledu. Dakle, mora da postoji neko ko će da proceni da li je lešnik koji je kupljen dovoljno dobar, malina koju koristite, jagoda i slično, da li je dovoljno dobra, jer ako je malina dobra, bit će i dobar sladoled. Ako je malina nešto lošije kvaliteta, bit će i lošiji sladoled. Mi smo to naučili, ajde da kažemo, usput. U stvari, znali smo da želimo da koristimo najkvalitetnije sastojke, ali ono, nismo znali da baš ima ono na tržištu u Srbiji šest vrsta maline. Ono, uvek je bila ono, za nas malina, ono, kupuje malinu ono, na pijaci ili kao u piljarnici, kao, nikada nisam birao sortu maline. E, sad nam je i to bitno, koja je sorta maline. Dakle, i odabrali ste svoju sortu koju koristite, jel? Jesmo, ispostavilo se opet da je to najskuplje, ali ne. ta ima šta? Koje je svojstvo? Najintenzivniji ukus ili... Za široke, ono, kao ovaj, auditorium, najmalinastiji ukus. Ali u principu ima, rekao bih, najviše briks, to je znači količina šećera u samoj... sorti. Takva je sorta da ima najveću količinu šećera. E sad, zašto, na primjer, ne znam, naši proizvođači ne gaje samo tu malinu u Srbiji, pošto je ona u otkupu, ono, već ima veću cenu nego druge sorte, pa to je zato što je manje više njen prinos po površini, po hektaru, manji. Njima je onda potpuno sve jedno, da, tako je. Da li je to ta malina ili neka druga, za proizvođače na kraju ono ista stvar, ali nama je bitno. E, a reci mi onda, to znači da vi praktično morate svaku sirovinu onako prilično dobro da upoznate. Kada počnete da se bavite nekim sladom, sad krenete sa jagodom ili sa malinom, pa onda čitava nauka, dok ne dođeš, pretpostavljam, do onog što želiš da staviš u sladoled. Pa da, što se tiče voća, na primjer, svežeg voća koje kupujemo, koristimo na neku jednostavnu ono, spravu koja se zove refraktometar, na kojoj izmerimo koja je količina ono, šećera u tom voću. Što više šećera, to je bolje voće. Ali u principu i ne moramo to da radimo, zato što možemo da probamo i da vidimo da li je to ono što bismo mi kupili, jeli i tako dalje. Ako jeste, onda je dobro i za sladoled. To je za svaki ukus koji smo do sada napravili, a ne znam više i koliko ih ima,
za svaki ukus postoji neka priča kako smo došli do toga. Nekada vrlo brzo, za 5 minuta napravimo dobar sladoled, nekada nam je potrebno ono, da, mesec dana da radimo i da ne dobijemo to što želimo i da sačekamo, ono, da odustanemo. I da sačekamo, na primjer, posle godinu dana da nekom nešto ono, padne na pamet, e, sećate se onog ukusa, pa mogli smo nešto da uradimo, na primjer, ne znam, badem. Da klikne. Pa da, ono, sladoled od badema. Badem je vrlo delikatnog ukusa, teško je iz njega izvući tu aromu, na primjer, iako je spada u orašaste plodove, kao kod oraha, lešnika i pistaća, njegovu tu specifičnu aromu, i uvek je nam je nedostajalo, dakle, uvek je nam je nešto nam je falilo da možemo da ga ubacimo u prodaju, dok neko se nije setio, možda se čak bio i ja, a zašto ne bismo ubacili ono malo amareta, likera od badema. I kad smo to uradili, samo se otvorio ukus i onda smo rekli to je taj koji želimo u stvari. Ono što u stvari nismo rekli, a ja nekako podrazumevam, zato što smo već pričali, a ključno je, čini mi se, jeste da šta je to što možemo da, na koje sve načine možemo da dodamo ukus? Koji su načini, recimo, kojima se vi ne služite, a koji su ovi kojima se služite? Razumem. U principu, pa to sam već negde, čini mi se, rekao, ukus možete da dodate tako što postoje ono u industriji arome, postoje čak i arome čokolade, arome mleka, arome ono, svega i svačega, ono, sve što možemo zamislimo je već napravljeno ono, za industriju u toj varijanti, dakle da može da se ubaci aroma i da se postigne ili pojača ukus. E, to je ono što mi ne radimo. Dakle, mi to ne radimo iz jednostavnog razloga, postoji neke zdrave arome, dakle, nije sad svaka od njih, ne znam, veštačka ili nezdrava, pa bežimo od toga, nego želimo da budemo iskreni. To je ono što mi možemo da napravimo od originalne sirovine i tako radimo. Naprimjer, naš sladoled sa suvim grožđem u sirupu od ruma, Malaga se zove, ima potpuno drugačiji ukus od onoga na što su navikli. To je neki već tradicionalni ukus, dugo je kod nas, postoji navika kod ljudi kako bi to trebalo da izgleda, koje boje da bude i slično, ali to je zato što se stavlja aroma, ono, rum. A mi to ne radimo, nego potopimo grožđe u sirup od ruma, šećera, malo konjaka i ostavimo ga da odstoji 48 sati, onda to grožđe koristimo za sladoled i onaj sirup u kome je grožđe stajalo koristimo da napravimo sladoled. I nije toliko intenzivan ukus kao kod ove varijante kada se aromatizuje. To nam se isto dešava sa nanom, na primjer, mi sameljemo svežu nanu, dakle, izblendiramo svežu nanu u neki ukus, u smesu sladolednu, tu koju prethodno napravimo, možda kasnije se dotaknemo toga kako izgleda taj proces ono, pravljenja bilo kog ukusa. Ubacimo tu nanu, sačekamo neko vreme da se ona sjedini, da smesa upije ukus nane i onda prodajemo, ono kao napravimo sladoled pa ga prodajemo. I onda opet postoji otklon neki i otprilike sumnja kod mušterija, ali nema dovoljno tog ukusa mente, zato što je navika i u kolačima i u bombonama i u svemu što je slatko da se koristi neki veštački sirup ili pasta od mente. To ne mora u stvari da bude nekakva aroma, to može da bude nekakva pasta, nekakav sirup. Tako je, sirup. Tu sad vjerojatno ima ceo spektar i po kvalitetu i tih aroma, vjerojatno ima i boljih, jeftinijih, skupljih, pretpostavljam. Upravo to. Ali ne, znači ono svaki sladoled na kome piše orah, unutra su orasi. Ako piše mascarpone, unutra je mascarpone, nije aroma mascarpone i tako. Mislim, to je važno nekako reći, jer to je suštinski ono što vas odvaja od velike većine sladoleda na tržištu koji nisu zanatski. Pa, u principu da. Jel tako? To je ono čega se mi držimo. Dakle, kada napravimo nešto, ono, stavimo naziv tog sladoleda, vi znate da se iza tog naziva ono, upravo nalazi to što piše u nazivu. I onda kada napravimo, ne znam, sladoled, sad skoro smo pravili jedan mascarpone sa višnjom, borovnicom i prokupcem. Aha, oko dana prokupca, jest, da, to sam ispratio. Jeste, za dan prokupca. Također se kada ima više tih, više sastojaka u nazivu, trudimo da se prepozna svaki.
Dakle, da ne stavimo samo višnju, a da niko ne može da oseti... Da ne bude šumsko voće. Da. Da niko ne može da oseti šta je unutra. Tako da, to je neka naša ono, filozofija što se tiče sladoleda. Ali i dalje, ono, ide priča, kažem, o ukusima gde sladoled od kafe, na primer, je vrlo popularan i postoje neki naši, neki naši ukusi na koje smo opet ono, navikli naše mušterije od samog početka i koji ne gube na popularnosti, to su sladoled od oraha, sladoled od pistaća, i mi sad pravimo svašta, ali ljudi se uglavnom drže onog najklasičnih ukusa. Ali evo, zanimljiva priča za sladoled od kafe. Aha. Opet, ni tu ne koristimo sad bilo koju kafu, instant kafu, nego pravimo šotove, espresso. Neko stane za espresso aparat i sat vremena otprilike pušta kafu. I kada dovoljno kafe napravi, onda mi tu kafu sipamo opet u smesu i od toga zamešamo i od toga pravimo sladoled. Moram da te povežem sa Mihajlom iz gradske pržionice da pravite neke specialty kafe od Etiopije, sladoled. Može eksperimentalno ali ako moram, da, ali nemoj to za neki događaj, to ćemo u školu kuvanja. Ako to budemo morali da plaćamo redovno, ne verujem da će nam se posao isplatiti. Imali smo situaciju na početku kada smo počeli da pravimo taj sladoled od kafe, sad bilo ko od nas je ono, kao bio za aparatom za kafu i puštao i kad napravimo dovoljno, pravimo sladoled. Međutim, najbolje je sladoled bio kada jedna koleginica, naša drugarica, koja ono, sve vreme ono, od početka sa nama, Irena, najbolje sladoled bio kada ga ona pravi. Kada ona pravi espresso. Nikako nam nije bilo jasno kako ona napravi ta espresso, dok slučajno onda neko nije video i ona ga malo duže pravi. Ono, mi smo pravili po sat vremena, ona je pravila 2 sata. Dok neko nije ono pogledao, a ona pravi ristretto. Najkraći mogući espresso. Da. I najintenzivniji. Kakvo ono gubljenje vremena novca. Ali stvarno najbolji sladoled bio kada je ona pravila, kada smo imali celu tu ono kao količinu napravljenu od ristreta. Od ristreta, da. Verovatno. 100 dupli. To je nešto što mi osetimo zato što svakodnevno konzumiramo, pa onda u isto vreme jedemo ono, sladoled od koji je napravljen od one kafe i od ove kafe, to možemo stvari, da poredimo i tako. Kad možeš da porediš, to ti daje mnogo, mnogo bolju rezoluciju ono, u osjećaju u stvari. Tako je. Kad imaš nešto, probaš ovo u svemu, ne samo. Teško je ako neko dođe jedan dan pa ono, popije taj ristretto, odnosno pojede ristretto sladole, da onda posle 7 dana ponovo dođe pa pojede one druge. Razlika ne postoji. Da. Postoji. A reci mi, imate sigurno jedan dobar deo proizvoda koji su zahtevali nekakvu posebnu, pričao si mi o maku i o tome kako ste se, ono, mogu slobodno kažem, borili sa tom problematikom u smislu načina obrade namirnice. Znači, nije samo bilo pitanje namirnice sveže, znači nisu isti problemi kada pričamo o voću, o kuštunjavim plodovima i sad ne znam, eto, maku na primer ili nekom takvom možda ispričaš, zanimljiva je priča vezano za mak. Pa, opet ću ponoviti, svaki ima svoju priču. Dakle, i svakom sladoledu, svakom ukusu pristupamo na jedinstveni način, upravo iz tog razloga koji si rekao. Mak nije isto što i ono, lešnik. Kod maka smo imali dugo smo imali i želju da ga napravimo i imali smo, kada smo ono, već imali želju, i problem da ga napravimo. Zato što mak mora da se samelje da bi se napravio. Hvala. A kada se melje ranije, onda on tokom stajanja i vremena dobija na gorčini. A ono što ne želimo je da jedemo gorak sladoled od maka. Pa onda kada se mak krupno samelje, onda jurite te semenke maka po ustima i potpuno je... Tekstura je problem, osjećaj je vrlo neprijatan i mi želimo da ga sameljemo što sitnije. A onda kada želimo što sitnije da ga sameljemo, opet
dolazimo do toga da pušta tu svoju gorčinu kada se, valjda zbog velikih brzina na mlinu i tako temperature, dalje, temperature, možda na mlinu, da, da, prilikom mlevenja, pušta gorčinu, ulje i opet dolazimo do onoga što ne želimo. Pa smo mi prolazili ono kroz, kažem ono, kroz, imali smo razne ideje, ono, kroz razne iskustva smo prolazili, hteli smo da kupimo mi sami neki veliki mlin, a onda vidimo da to, ono, ne znamo nija koliko košta, da je dovoljno kvalitetno i dobro za nas, a nemamo ni prostora gde da ga smestimo, pa onda kupimo ručni mlin. Pa onda ručno meljemo, ali to je količina koju je, ono, da samelje neko ručno mak, to je količina koja je dovoljna da otprilike sat vremena ono uslužimo sve one koji žele da kupe mak i da ga posle nemate i da ga posle nema, da. Nemate mesta za radnike. Pa smo u tom onda našli nekoga ko ima mlin i ko nas je snabdevao i od njih smo tražili, od jednog od naših dobavljača smo tražili da nam što sitnije melju taj mak, zato što nam je to vrlo važno, a onda je on tri puta za godinu dana, ne znam, lomio noževe, zato što je to toliko sitno, pa je onda na kraju rekao, pa ne mogu svaki put, ono, izgubim 100 evra na nove noževe. Da, mogu da vam isporučujem, ali krupnije. Onda mi nismo to, onda smo odustali neko vreme, nismo imali mak, dok ponovo nismo našli ono sjajne ono, proizvođače iz Vojvodine, koji imaju svoj mlin i ono, uzgajaju mak i ono, pravi su profesionalci u tome i oni nam melju mak i dostavljaju istog trenutka u principu, jer samo tako svežeg možemo da ga iskoristimo. Da. I kod maka isto, ono, postoji, dok nismo pogodili koja količina maka je najbolja u sladoledu, ako stavimo premalo, ne osjeća se dovoljno, ako stavimo previše, opet se jure te semenke po ustima, pa smo onda ono kao, aha, ajdemo probamo 12%, ne, nije dobro, malo je, ajmo 20, ne, ovo je mnogo, i onda sve tražimo neki procenat između toga da bi bio pravi. A koliko je trajalo sad to, samo ta afera sa mlevenjem, od, ta potraga? Ne, ova priča traje godinama. To hoću mislim, da kažem, ona, to je... Traje godinama i mislim da smo sad otprilike ono, stabilizovali. Ono, mak je rešen. Da, da. Ostalo a još samo, je bitan, još je samo 120 ukusa kao da se reši. Da, baš to. Zašto nam je mak bitan? Zato što neki od ukusa se ne prodaju u velikim količinama, ali imaju ono die hard fanove. Dakle, imaju ono, baš imaju fanove koji dolaze samo zbog toga. Kao ako nema maka, zatvore vrata i izađu napolje. Priča si mi za pistaći isto da je... Ne, ti za pistaći, oni koji dolaze zbog pistaća, oni hoće da nas biju kada nema. Oni su još ratoborni. Agresivni. Šans, ali u principu pistać je jedan od ono, par najpopularnijih ukusa i ono, razumljivo je ono, potpuno. I ja ga volim, jedan od nekoliko koje ja redovno u principu jedem. A htio sam da kažem, imaš tu i neku, imaš jedan dio ukusa koji zahtevaju posebnu pažnju u smislu, na primjer, mada je to u stvari slično kao i kod ove maline, pričao si mi o bronte, pistaćima, trebaju ti određene sorte, znači imaš situaciju da nešto u stvari to uvoziš, ne možeš ovde da nabaviš odgovarajući pistaći svakako, ali imaš i tu čitavu priču i od forme namirnice koju uzimaš, da li je to sad pasta ili ovako, onako, i naravno od proizvođača i tako dalje. Šta imate nešto od tih ukusa ili u smislu priča zanimljivih, na primjer, negde gde su vrlo bitne te nijanse u tome kojih proizvodi ili iz koje regije dolaze i tako? Pa evo, rekao si pistaći. Dakle, pistaći koje smatramo najboljima su, i ne samo mi, mislim, to je već nepodeljeno mišljenje, ono kao u svetu, ono, da su pistaći koji dolaze sa Sicilije, bronte pistaći iz određene regije, koji su ono, zaštićeni i nijedni drugi ne mogu da dobiju ono, tu deklaraciju, da je to zapravo sorta koja je najbolja. Dakle, najbolja za sladoled. E sad, ali tu nije kraj. Dakle, nije dovoljno samo da budu bronte pistaći pa da napravimo dobar sladoled. Nego mora da se napravi dobra pasta. Kada kažemo pasta, to ne mislimo na taljatele i špagete, nego je to proces u kom se pistaći, uopšte orašasti plodovi, kada se prave paste od orašastih plodova, peku i onda melju,
ali se melju do tog nivoa da postanu ono fina jedna tečnost, praktično. Ne znam, ono, konzistencije kao što je... Testo za palačinke. Testo za palačinke. Pa eto, možda, da. Može se reći, testo za palačinke. A to se postiže tako što ljudi koji to rade... Doktoriraju na tome. Tako je, već 100 godina to rade i naučili su ono šta je sve potrebno da bi se došlo do najfinije paste. Dakle, koliko se peče, u kojim uslovima, koja vlažnost vazduha, pa onda kako se melje, pa ne sme temperatura da se određena pređe, da opet ne bi pustili ono neke... Ne profili temperature. U stvari isto kao što je Mihajlo pričao za kafu. Apsolutno, od pečenja i mlevenja, to su dve nauke, nije jedna nauka, nego su dve nauke, ono, to je to. Ozbiljne, da. To je to. Što znači, kao... ne možeš da samo uzmeš pistaće sa Sicilije, Bronte i dođeš ono, i melješ ih ovde u Beogradu. Nego moraš da uzmeš dobre pistaće, ono, sa Sicilije. S nekim ko će da ih dobro melje, u stvari. Da. I ti, vi kupujete onda, kupujete tu pastu? Mi kupujemo tu pastu. Mm-hmm. Dakle, to su pistaći. Ispečeni i samleveni. I to je to. A nama je najbitnije da bude dobar ukus te paste i svaka pasta, dakle svaka sirovina koju kupimo ima svoj neki poseban karakter, ima svoj ukus. Dakle, nismo još našli dve iste paste. Uh-huh. Ne postoje dve iste paste. I to čak i to je na nivou da mogu i vaši kupci da osete razliku ako bi menjali recimo. Da, mogu da osete. Ono što je nama važno je ukus, važan je aftertaste, da što duže traje kada se proba, jer ako pasta ima dobar ukus i dobar aftertaste, da traje, onda će i sladoled biti takav. I mora da bude tekstura jako fina. Dakle, ne može se u kućnim uslovima, ručnim mikserom ili u blenderu samleti dobra pasta. Yes. Mislim, može se samleti pasta i doći do neke teksture, ali ovo mora bude toliko fino da se ne osjeti bukvalno ni jedno zrnce tog orašastog ploda koji se melje. Jer to se sve kasnije osjeti u sladoledu. Sad, što se tiče lešnika, na primjer, Srbija nema pistaća, ali ima lešnik. Uh-huh. I to u velikim količinama. Pa sam htio da te pitam, da li imaš neku namirnicu za pistaće, jasno da uvoziš, koje imamo ovde, a koja nije odgovarajuće kvaliteta, da je potrebno da je uvozite od negde drugde. Prosto ne odgovara vam srpska, ne znam, šta god. Pa, malina nam odgovara. Malina. Malina je odlična. Ali... Dobro, tome smo poznati. Pa, zato i kažem. A lešnik je, na primjer, nešto što koristimo iz uvoza, a žao nam je što ne koristimo domaći. Jednim delom koristimo domaći lešnik, ali većim delom koristimo uvoz. A što? Pa iz ovih razloga. Zato što postoji kvalitetne sorte u Srbiji, postoji kvalitetan lešnik, i to je i Ferrero, u ostalom, kao najveći otkupljivač. I ono, imamo puno lešnika, pa između prepoznao, pa je ovde subvencionisao sadnju plantaža i tako dalje, ali ono što i on otkupljuje te lešnike, pa dalje obrađuje. A ono što nama ostalima, koji nemamo tu opremu koju Ferrero ima za dalju obradu, nedostaje, je to znanje i... opet recimo upravljanju oprema, paste, jel da? Da, upravljanju paste. Znanje i tehnologija, oprema što se tiče pravljanja paste. Dakle, pečenje i mlevenje. To je u stvari deo koji nije rešen u Srbiji. Pa, rešava se. Do pre nekoliko godina nije postojala uopšte pasta u Srbiji. Uh-huh. Dakle, niko je nije proizvodio do pre 5-6 godina. E sad već ima nekoliko proizvođača i sve su bolje i bolje. Pa jednog dana sigurno će, ako nastave tim putem, doći do toga da prave nešto što će i nama odgovarati. Kažem, jednim delom mi kupujemo i tu pastu zato što je dobra, ali bolja je iz uvoza. Odakle su najpoznatiji lešnici? Najkvalitetniji, ako su pistači sa Sicilije? Najpoznatiji lešnici su pijemanski. Pijemanski, Italija. Da, Italija. Uh-huh, uh-huh, tako je. Najskuplji. Čim su, kažemo, najpoznatiji, računajte da su najskuplji. Da su najskuplji odmah, da. Da. A reci mi sad još nešto, šta je možda bila neka zanimljiva, eto još priča za neki ukus, u smislu traganja za ono, za dobrim ukusom koji je, jer voleo bi da nekako kroz te priče objasnimo i predstavimo šta u stvari znači zanatski sladoled.
to zanatski je nešto što se, s čime se svi mi mnogo onako frljamo i volimo da stavimo zanatski izvuči kao eto, nešto posebno i nešto što nije industrijski, nešto kao kontraindustrijskom, što svakako jeste, ali bih voleo da način na koji se vi bavite stvarima približimo ljudima i da onda to prepoznamo i kažemo, e, ok, ovo je sad zanatski pristup. I to zanatski sladoled, to je zanatski pristup pravljenju sladoleda, u vašem slučaju konkretno. Morali bismo poseban podcast. O ukusima, da. Ali stvarno mislim to, zato što smo mi uspeli da iskomplikujemo do krajnjih granica svaki mogući ukus koji pravimo. I postoji sada mnogo tih ukusa koje zapravo nikada nismo ni uspeli da napravimo. Ili smo uspeli da napravimo, ali nismo zadovoljni. Mi to nekako interno nazivamo grobljem ukusa. Tu ima više nego što ima u prodaji. raznorazne stvari smo pokušavali. Sad, u stvari, pitao sam te, sad sam se setio, jedan od mojih omiljenih ukusa vaših je krempita. I kada smo pričali, ti si rekao, evo, kako mi je drago što me to pitaš, da si prepoznao. Ja sam pitao, u stvari, kako ste, za ime Boga, postigli da u sred sladoleda da stoji nekakva kora koja je hrskava i dalje. Meni je to potpuno nestvarno, ajde, ja sam mi ukus vanila, jaja, onaj deo koji je vezan za sam ukus krempite, ali i kao jedeš i kao naletiš na krempitu i ona na koru od krempite i ona je hrskava. Mislim, opisao sam vam na Instagram, tamo bio u jednom drugu, kao komentarima, kao šta joj radite. Znaš, neko je tamo odgovorio onako nešto ljubazno i ali, relativno generičko, kao eto, bitno je da ide puno putera ili na primjer tako nešto, ali ti si mi dao u stvari pravi odgovor kako je došlo do toga posle. Da, kad si mi to rekao, kad smo se sreli, pa kad si mi rekao kako ste postigli da kora hrska, došlo mi da te poljubim, neko je ovo prepoznao, neko je prokomentarisao. Zato što to je bio osnovni problem kako da napravimo sladoled od krempita. Jer nema logike, mi sladoled je važan. To je ono što mi stalno radimo. Dakle, mi možemo napravimo taj sladoled od badema, stavili smo badem, vidi se da je badem, ubacimo ga, ponudimo ga mušterijama i nastavimo da pravimo sladoled od badema. Ali način na koji mi to želimo da radimo je ovaj. Dakle, da to bude stvarno najbolje što mi možemo da napravimo. Ne kažem da je sad svaki najbolji, nego što mi možemo u datom trenutku sa datim sastojcima da učinimo da on bude dobar. Eto. Ovaj sladoled od krempite smo već pokušali pre nekoliko godina, jer postoji ona akcija, jedna akcija humanitarna koja je pokrenuta... Ovi Ukus Beograda. Ukus Beograda jest da u jednom danu u svim restoranima koji su uključeni u akciju se prodaje krempita od koje prihod ide u humanitarne svrhe. E, onda smo mi hteli da se uključimo sa sladoledom od krempita i to je bilo pre nekoliko godina. Kad smo probali da napravimo sa tim korama i slično, videli smo da to nije to, zato što kore upiju vlagu i niko ne želi da jede nešto što... Da bljuzga. Pa nešto što podsjeća na neki sunđer koji se nalazi u sladoledu. Pa smo onda, to smo sami pokušali da napravimo koru, pa nije bilo dobro. Pa smo onda kontaktirali jednog proizvođača krempita, velikog, i on nam je ponudio svoje kore. Pa smo mi onda, pošto imaju okrajaka tih koliko god, on je rekao, ne morate da plaćate, ja ću da vas snabdevam dokle god pravite sladoled. I on nam je ponudio te kore i one su upile vlaku. Pa smo mi odustali od tog sladoleda od krempite. Niste te godine učestvovali? Ma ne, nismo ni naredne, dve, tri, posle krenula i korona ili kako već, pa to nije ni bilo, ili ja bar ne znam da jeste. E, onda je naš kolega, sjajan postlastičar, rekao, pa ja mogu da možda napravim neku koja neće upiti vlagu. Ali nam je rekao kako može da napravi. Tako što je pravi tri dana. Jedan dan zameša to testo sa puterom, pa ostavi mesi, pa ostavi da odleži, pa drugi dan dođe premesi u stvari to što je odležalo 24 sata, pa ponovo ostavi u frižideru da odleži, pa treći dan dođe ponovo premesi, pa onda razvuče u plehove i speče, za to vreme dok se peče on karamelizuje šećer na drugoj strani, onda tim karamelizovanim šećerom preliva te kore,
ostavlja ih ono da ono, kao se osuše, u stvari pa onda su glazirane kore, pa, da. Domaće, ozbiljne kore koje su glazirane, da, u stvari. To je to, šećera. To je to otprilike. Da, da. I mnogo ovakvih... Lagano. Mnogo suštinski ovakvog, lagano. Prosto, ono samo što eto, je potrebno 3 dana, inače vrlo jednostavno. I kad kaže neko iz proizvodnje sladoleda, kada njemu javi, e, potrebne su nam kore za sutra. Se obraduju ga. Da, kao, ma važi. I mnogo ovakvog truda stoji iza mnogih od ukusa. Stoji nešto što se jednostavno napravi, ne znam. I što sladoled od cimeta, ono, može da se napravi tako što staviš 1% cimeta, cimet toliko ima dominantan ukus i prepoznatljiv da nema potrebe da se... Da se pravi nauka od toga. Ono, samo smo eto, gledali da li da stavimo 0,5, 1 ili 1,5% da bismo dobili da kažem, željeni ukus. Mm-hmm. Ono, za 5 minuta se napravi sladoled. Jasno. Ali više priča ima vezano u vezi sa ovim ukusima. Oko koji ste se trudili, jasno. E, a ovaj, na ovu priču o ukusu, kao jednom, da kažem, glavnom ili osnovnom ono, svojstvu ovaj, sladoleda, nadovezuje se sledeći sastojak, a to su šećeri. Uh-huh. I ovaj, šećer je tu, ima nekakvu dvojaku ulogu, to si mi pričao, nisam znao do juče, uh-huh. I vrlo je zanimljivo ovaj, priča. I ovaj, na šta sve on utiče, zašto je bitno, ajde da pričamo o šećeru, o slatkoći, sladoledu, vezano i za ukus, gde dobiješ, gde gubiš ovaj, ukus u smislu sladoleda, ali s čemu on još služi? On je važan, pa dobro, ajde, svakako sastojak. Jel smem da se vratim? Kako ne, kako ne. Da napravim neki jedan mali uvod, možda je najbolje da objasnim kako mi krećemo sa pravljenjem sladoleda. Dakle, prvo pravimo recept. E sada, kada postoji nekoliko načina ono, na koji se pravi sladoled, najveći u Italiji, recimo, ono, jedan od država gde je najveći broj konzumenata tog zanatskog sladoleda, u drugim državama, Americi jedu mnogo sladoleda, ali jedu najviše industrijski, a Italija je država gde ono, 2 puta više ljudi jede zanatski sladoled nego industrijski. I oni su se negde etablirali kao proizvođač tih baza, sladolednih baza za sladoled. U sladolednim bazama za sladoled nalaze se neke od sirovina, kao što su mleko u prahu, obrano, punomasno, pa onda mlečni proteini, pa različiti šećeri i stabilizatori i tako dalje. I te od tih baza se pravi dalje sladoled. Kako se pravi sladoled? Tako što se po njihovom receptu ubaci, recimo, ono, sipa određena količina mleka, određena količina pavlake, sve zavisi od toga koliko želite da uložite, da li želite da vam bude masniji sladoled, samim tim kremastiji sladoled. I skuplji, verovatno. I skuplji, zato što je mlečna mast skuplja od, ono, od obranog mleka. Uh-huh. Pavlaka uvek skuplja. Na taj način se kreira neki ukus po receptima proizvođača tih baza koji mogu da se podešavaju u smislu šta korisnik koji kupuje te baze želi da postigne. Oni ti daju opcije, nije samo jedan recept, nego je, imaš različite ovako, baze, može jeftinije, može skuplje, može masnije, može manje masno i tako dalje. Jel to uvijek praškasto? Jel to uvijek suvo? Ta baza je u 95% slučajeva suvo, ali u posljednjih 10 godina, a možda i ranije, ali ja znam za ono, za posljednje vreme su se pojavile i UHT baze. Dakle, kao dugotrajno mleko. Dakle, u tečnom stanju baze, koji su isto to, samo što u njima još ima mleka, pasterizovanog, dugotrajnog, pa onda je to početna tačka od koje se dalje prave sladoled. Ono zašto smo se mi odlučili kada smo počeli da pravimo sladoled je da pravimo sve sami iz početka. Znači, dakle, bazu vi pravite. Tako je. Mi ne kupujemo to što je neka italijanska firma, italijanska industrija napravila, nego krećemo sami. E sad, šta nam je bitno ako se bavite sladoledom na ovaj način kao što to mi radimo, onda su nam bitni su nam sledeći parametri u sladoledu. I to inače i njima bitno.
kada prave samo što oni naprave bazu pa daju recept nekom od kupaca, pa kupac dalje ne razmišlja, ali ako kažem pravite sami, onda je bitno. Bitno je koliko ima šećera u sladoledu, koliko ima masti, koliko ima sastojaka mleka koji nisu masti, a u te sastojke spadaju mlečni šećer, laktoza, spadaju minerali, mlečni proteini, enzimi i tako dalje. I bitno je koliko stabilizatori i to je to otprilike, ne znam, možda sam sad nešto propustio, ali to su neki parametri koji su jako važni. Zašto su važni? Jer je to početna tačka. Dakle, ne možemo napraviti sladoled, a da nema čvrste supstance u sebi. A u čvrstu supstancu spada sve osim vode koja se nalazi u sladoledu, a koja dolazi iz uglavnom mleka, jer 90% mleka je voda. Nema potrebe da dodaješ vodu. Nema potrebe da se dodaje voda. I onda mora da se napravi neki balans, jer kada bi se pravio sladoled u kome nema dovoljno mleka ili nema dovoljno vode, te iz mleka, onda taj sladoled ne može u mašini da se napravi on sladoled, nego će da bude i da dalje ostane na nivou te smese sa sladoledom, tečne, kao smese za palačinke. Ako zamislimo da nema šećera, nema masti u sladoledu, nema čvrste supstance, ako ima samo vode, onda će opet prilikom zamrzavanja dobijemo ledenu kocku. E, tu je bitno napraviti taj balans. Dakle, i sad, jedna od tih stavki su šećeri. E, sad tu dolazimo do tvog pitanja, zašto je potrebno da bude određena količina šećera u sladoledu. Šećeri daju telo sladoledu, dakle, one spadaju u tu grupu čvrstih supstanci koje daju telo sladoledu, ne bi mogao sladoled drugačije da se napravi da nema šećera. Rekao sam već još, mislim da sam rekao na početku, daju slatkoću, to je važno da bi sladoled bio ovo što jeste, da bi bio poslastica. I ono što malo ljudi zna, a to je možda i za mene koji pravim sladoled, najvažnije, sladoledi utiču na mekoću... Šećeri utiču na mekoću sladoleda. Dakle, šećeri utiču na to da se sladoledna smesa ne zamrzne na nula stepeni, što bi bio slučaj da je čista voda. Šećeri imaju određenu molekulsku masu, različiti šećeri različitu molekulsku masu, a molekulska masa utiče na tačku zamrzavanja te smese, dakle miksa šećera i vode. Drugim rečima, šećeri ne dozvoljavaju vodi da se zamrzne na nula, nego im dozvoljavaju, zavisi kako upotrebljavaš šećere i koliko šećera i koje šećere, da se zamrznu na određenoj temperaturi. E sad, dolazimo do toga da je u ove svrhe uzeto da, na primjer, uzeto je, na primjer, da saharoza, kao ono, kristal, beli šećer, ima svojstvo 1, recimo, kao reper, osnovu koga se... Relativna skala neka. Tako saharoza je 1. Tako je, saharoza je 1, to je relativna skala prema kojoj se svi drugi šećeri mere. Koje je njihovo svojstvo što se tiče slatkoće i ove tačke zamrzavanja. A saharoza je 1 u oba parametra? U oba parametra je 1-1. I sada ona je manje... Ono, ekvilibrium. Tako je, manje slatki šećeri od saharoze su, na primjer, dekstroza. Ona je 0,75 slatkoće saharoze. To znači da ona ima 25% manje... Da je 25% manje slatka. 25% manje slatka, naš osjećaj kada jedemo taj kolač, šećer, nije bitno što možemo direktno šećer, je takav da je manje sladak nego... Zato što je niže od 1. Ako bi bio više od 1, imali bi... Upravo to. Ali s druge strane, ima mnogo, za 70%, 1,7 je na skali vrednost dekstroze što se tiče spuštanja tačke zamrzavanja.
I sada, ako, ajde da uprostimo, da ne dosađujemo previše ono ljudima, ako želite, na primjer, da napravite manje sladak sladoled, a da mu spustite tačku zamrzavanja, da bude mekši na nižoj temperaturi, onda se stavi više dekstroze, jer daje manju slatkoću, a stavi se i umjesto, na primjer, umjesto šećera. Jedan deo šećera se zameni, ne može se staviti dekstroza. Mislim, ovo je uprošćena stvar, ali nije tako jednostavno, zato što je saharoza kristal šećer i ono, kristal šećer doprinosi toplijem sladoledu na nižim temperaturama, a dekstroza stvarno spušta tačku mržnjenja, ali pošto nije kristal šećer, ona, ajde da kažemo, hladi sladoled. I znači, ovo što sad pričamo, što djeluje jako komplikovano, još je komplikovanije u stvari. Mnogo je komplikovanije. Ovo smo mnogo uprostili. Da se neko ne zbuni, da kao komplikujemo, ali samo, ne komplikujemo. Uprošćavamo. Da. Ja mogu sad da uprostim još malo više sa, na primjer, ne znam, da dam fruktoza. Fruktoza je slađa, 1,3 je slatkoća fruktoze, a fruktoza je voćni šećer. I opet na skali, što se tiče spuštanja tačke zamrzavanja, je 1,7. A onda imamo i neke od zaslađivača, prirodnih nekih zaslađivača alkoholnih šećera, na primjer, koji se koriste u ishrani za dijabetičare i slično, kao što je, na primjer, eritritol. Eritritol ima slatkoću 0,7 u odnosu na saharozu, a 2,7 mu je spuštanje tačke mržnje. Tako je. I onda samo ako se, ne znam, stavi 1% eritritola, već se nešto postiže umjesto saharoze. I ti se u stvari igraš sa recepturom različitih šećera, kombinacijom različitih šećera, da bi postigao dva efekta. Jedno je subjektivni osjećaj slatkoće osobe koje jede, a drugo je u stvari sam kvalitet sladoleda na određenoj temperaturi, odnosno kako će on korisniku da deluje na određenoj temperaturi. Neće isto da mu deluje na minus 15, može da bude više zamrznut, ili na minus 15 može bude manje zamrznut. Jel' tako? Dobro razumeo? Jeste. A zašto je bitno da bude na minus 15, a ne na minus 5, na primjer? Zašto se sladoled služi na minus 15, a ne na minus 5? Da, što se u stvari igraš sa šećerima umjesto da ga samo staviš na minus 5? Zato što na minus 5 se brzo istopi. Što je niža temperatura sladoleda, to se on sporije topi. I sada u vrelim letnjim danima, ako neko ono kupi tri kugle, ajde, jednu kuglu će ono kao da pojede pre nego što se istopi. Ali ako jede kao ti pola kilograma... Hvala, do sad to nismo pominjali. Ajde da se pridružim. Kao ti i ja. Podelio sam s kolegom. Ako jede kao ti i ja pola kilograma, onda je važno da se ne istopi. Tamo smo u problemu. Da, jeste, uvijek je neki problem. I sada oni američki, na primjer, sladoledi, oni zbog puno masnoće i zbog puno masnoće oni imaju, i tako su podešeni sa količinom šećera i slično, da mogućnost da se čuvaju na tim niskim temperaturama, i oni su nešto između sladoleda i kolača. Dakle, oni moraju da se žvaću praktično da bi se pojeli. I jako se sporo tope. Italijanski sladoledi su drugačiji i oni se nešto brze tope i služe se na dosta višim temperaturama. Tako je. Kad si pomenuo Italiju nekako doživljavamo, ne znam da li je ispravno, za nekakvu prestonicu sladoleda. Može. kupljeno. gde smo danas sa sladoledom? Znači, gde smo danas mi u Srbiji u odnosu na Italiju? Zašto je taj italijanski sladoled drugačiji? Evo, bilo je skoro ova čitava drama po mrežama, da li je gelato isto što i sladoled, možemo i tu da učestvujemo u ovaj... Da rešimo, u stvari. Da sad imamo čoveka koji može da reši dilemu, ali ajde da pričamo o Italiji, o italijanskim sladoledima, zašto je to specifično, zašto važe za najbolje, gde smo mi u odnosu na njih, i eto, taj segment mi je nekako jako bitan. Čini mi se da mi imamo tu vizuru kao
ma kao super su ovi, znaš, kao ludilo je i ovca, ludilo su i ovi sad kolege koji ovaj, tu rade zanatske sladilo i ima, hvala Bogu, u Beogradu dosta toga, ovaj, i svi su na svoj način stvarno odlični, ali, ovaj, ali kao, znaš, odem ja u Italiju pa uzmem tamo, to apsolutno mislim da se vrednuje kao neko, ono, next level, znaš, neko drugo iskustvo. Da li je stvarno to drugo iskustvo ili je nešto drugo pitanje? Ne mogu da se setim, ali najbolji odgovor je upravo dao neko na društvenim mrežama i to neko, ne mogu da se setim, ali znam da je bio u pitanju neko ko živi u Italiji i ko je napisao kada je ta polemika bila, ono, šta je gelato, a šta je sladoled i slično, koji je napisao gelato i sladoled su isto, samo što se u Italiji zove gelato, a tamo van Italije se zove sladoled, nego je u Srbiji gelatom nekako mnogo lepša reč i lakše da se proda skuplji sladoled. Skuplje ne samo zvuči. Srbi, da, skuplje zvuči, eto. Što u principu, ajde, nije samo karakteristika za Srbiju, nego... italijanska zajednica je ono, velika u Americi i zašto stalno pominjem Ameriku, čini mi se da sam ono već 6 puta rekao Amerika, zato što sve inovacije, ja bih to tako ono, dozvolio sebi da kažem, ne samo velikim delom iz gastronomije, ali ono, i sladoleda dolazi iz Amerike. Dakle, oni su skloni tom eksperimentisanju i slično i sada... zato se tamo mnogo toga dešava u vezi sa sladoledom, velike količine i konzumiraju, i Italijani, dakle italijanska zajednica u Americi koja pravi sladoled, da bi napravila razliku između onoga što oni prave, onoga što, iza čega oni stoje, ono, kao svojim poreklom i tako dalje. Šta je za njih sladoled? Šta je za njih, oni kažu da je to gelato, ono, i onda kažu gelato nije isto što i ice cream, a opet... Ja volim da kažem da je sve to sladoled. Dakle, ako je zamrznuto i može kašikom da se jede, u principu za nas ovde u Srbiji to možemo sve nazvati sladoledom. E sada, oni prave te razlike, gelato, mislim, gelato je italijanska reč za sladoled. Ono, i postoji gelato artiginale, to je taj sladoled zanatski, i gelato industriale. Ono, što znači italijan, ajde ovako da objasnimo, italijan kada kupuje sladoled, od njemu je gelato i onaj kad kupi zanatski, i kada ga kupi u prodavnici na 5 kila pakovanje, to je sve gelato. Tako je. Amerikanac kada kupuje sladoled, on kad kupuje onaj industrijski... to je ice cream, a kada kaže gelato, misli da će da ode na nekakav zanatski sladoled. Tako je, kod Italijana. Kod Italijana. Tako je. Aha. Ne samo na zanatski, nego na italijanski zanatski. Tako je, nego kod Italijana. Dobro. Pretpostavljam kaka da je tako. Situacija kod nas? E sad, još i ovo, ono, postoji više vrsta sada, ono, u toj klasifikaciji tih ledenih ono, poslastica, postoje te razlike između gelata i sorbea ili sorbeta. Dakle, u Italiji postoji gelato, sorbeto, semifredo, postoje još i lokalni neki specijaliteti i tako dalje. Postoji granita na Siciliji, pa postoji granita istočna, ono kao Catania stil, postoji granita Palermo stil, postoji onda, ne znam, tartufo di pizzo, to je sada lokalni jedan specijalitet iz Kalabrije i ja verujem kada bi sada bilo kome od tih ljudi koji žive u tim delovima Italije, ja rekao daj mi, ne znam, gelato ili ono kao za granitu ili za ice cream, ja mislim da bi me neko bacio sa litice, ili bi izbacio iz radnje. Zato što u Italiji je granita. Sorbeto je sladoled, voćni, ili sa, ono, ne znam, može bude sorbeto od vina i šta ja znam, ali uglavnom se radi o voćnim sladoledima koji u sebi nemaju mleko. Dakle, to je ono što nazivamo sorbeo. I ja mislim da se to velikim delom popularizovalo, možda, ono, ja sam imao priliku da prvi put, ono, probam i da čujem za sorbeto, tako što nisam jeo u gelateriji taj sladoled, nego sam jeo između sledova u restoranu. Kada se menja... Kao palat cleanser, ono, kao za ono što čisti nepce u stvari. Tako je, da se očisti nepce pre prelaska na ono, kao neki drugi sled koji nema mnogo veze sa ovim prethodnim. Ono.
I to, tu je vrlo, vrlo koristan sorbe. Šerbe isto, tamo negde, gde, koji se smatra sladoledom, isto to, voćni, sličan sorbetu, ali je sa malo mleka, na primjer. Granita. Granita je... To je praktično, u Palermu je to, ajde da kažemo, voće samleveno sa ledom, sa krupnim kristalima, leda, ono komadićima leda, nešto krupnim, a u Katani je mnogo finije. To je nešto između, da kažemo, malo je ledenije nego sorbeto, što je sladoled, ima nekakvu istu formu, ono opet hladnije, osvežavajuće nego mlečni sladoled, ali je ono, izlazi iz mašine, iste konzistencije, slične i tako dalje, a granita je malo tečnija i jede se sa hlebom, jede se sa briošom, dakle to je ono, slatki onaj hleb, se umače ili kašičicom se maže na taj hleb i tako se konzumira. Koliko god to neobično zvučalo, čak i našim ljudima, koji ono, kao naprave grimasu na sam pomen, ono, jedenja nekog sladoleda sa hlebom, vrlo lako se kada odu na Siciliju na to naviknu i posle kada se vraćaju... A i brioš nije bilo koji hleb. Pa, tako je. To je samo po sebi već hleb. E sad ja. Ne znam ono da li sam ovaj... Da, pa kako ne. Ne zaboravio sam šta je bilo i pitanje. Ne, razjasnili smo ide to gelato versus ovaj, ono, sladoled generalno, ali ovaj, pitao sam u stvari vezano za Italiju. Znači, gde smo danas u odnosu na Italiju, šta mi radimo, da li ovo recimo što vi radite i neka, šta je recimo centar sladoleda italijanski, koji grad onako važi za prestonicu? Pa tu će opet neko da me bije. Aha, opet je, po tebi. To će ono neko tebi. Da me bije, ali ja sam najkvalitetnije, ono, najveću količinu ono, kvalitetnog sladoleda u različitim italijanskim gelaterijama je u Bolonji. Dakle, u Bolonji stvarno ima, ono, što se tiče odnosa broja, ne znam, ono, veličine grada i broja kvalitetnih sladoleđenica, mislim da je to ono. Inače je Bolonja... se smatra i cela regija, ona Emilija Romanja, kao ono, glavnom regijom gastronomskom u Italiji. Da, nije čudo i što su po meni u sladoledu iznad ostalih. I sad kad uporediš neku tamo gelateriju iz ovaj, Bolonje i ono što vi radite, gde su razlike, šta oni, da li oni nešto rade drugačije, da li su drugačije recepture, ne ulazići u mnogo detalje, prosto me zanima taj nivo, da li je to tamo bolje nego ovo sad ovde, eto. To me zanima. Mislim da je isto. Da je isto, ono. Da nema sad nikakve tu posebne razlike. Posebno što smo mi okrenuti ka italijanskom tržištu kao potpuno. Dakle, mi ne uvozimo mašine iz Nemačke, iz Velike Britanije, ne znam, iz bilo koje druge države, koje vjerojatno isto imaju ono, fenomenalne mašine za sladoled, niti uvozimo te baze iz Nemačke i nego... Celo tržište smo okrenuti Italiji. Celo tržište u Srbiji je od kad postoji ono, tržište sladoleda u Srbiji okrenuto ka Italiji. I kako su se trendovi u Italiji menjali, kako šta se dešava u Italiji, to se onda polako prenosilo i kod nas. Samo što nije u tom broju. Zato što, rekao sam, u Italiji, na primjer, 60% tržišta su ti zanatski sladoledi, a u Srbiji su samo 10% tržišta zanatski sladoled. Dakle, tu je razlika, ali ono, sladoleđenice u Srbiji, posebno u većim gradovima ili u Beogradu, koje su se pojavile u poslednjih 10 godina, prate te trendove koji dolaze iz Italije i nema velike razlike. U tom smislu smo... Samo što je tamo možda veći broj sladoleđenica, tamo ima, ja mislim, 40.000 sladoleđenica u celoj Italiji. Da, to razlika je u stvari u razvijenosti tržišta. Tako. I u količini ovaj sladoleda koji jedu. Kod nas se verovatno još uvijek jede najvećim delom industrijski sladoled. Pa da, frikom je... 90, koji je to procenat? 90%. Pa postojalo, nečiji master rad sam, ono, neko istraživanje čitao, a koje je bilo iz 2015. ili 2014. godine, ne mogu da se setim, 90% u tom trenutku je bio frikom, 10% smo bili svi mi ostali. Dakle, svi ostali, svaka sladoleđenica i ona u Pirotu što prodaje za 10 dinara, 20 dinara,
možda ne po količini, sad ne znam kako je to bilo, mislim, ili u novcu, ne, da, ali potpuno je nebitno. Nebitno, da, to je presek nekakav. Otprilike tu, da, to je otprilike tu. Kad kažeš ove, sladoledi, pade mi na pamet to, ta tema sladoledi ono našeg detinjstva, od, ne znam, Pelivana, od svaki grad je imao svoje, ne svog nekog sladoleđiju, ove, da se onako kratko osvrnemo na tu neku istorijsku ono komponentu kako je sladoled u Srbiji izgledao pre ono 15, 30 i 50 godina. Verovatno su tamo negde šta smo pričali neke 50, 60 bi mogli da budu neka ono početak priče o sladoledu. Pa ne znam kako je pre 50 godina, nisam se rodio još, ali ono kao sve što se dešavalo da od 80-te to mi je poznato, ono apsolutno. Mislim, dosta toga se promenilo za ovih 60-ak, 70 godina od kada se popularizovao sladoled u Srbiji. Sigurno je bilo sladoleda i pre Drugog svetskog rata, jer je on negde počeo i polovinom, ne znam, 19. veka, već da, ono, da kažem, iz dvorova dolazi među plebs i kod nas opet iz Italije sve je došlo i ti prvi recepti i mašine. Ja sam imao priliku da vidim ono, neke stare mašine, čak sam i kod nas, koje ljudi koriste već 60 godina, italijanske, a imao sam priliku i da jedem iz sladoled iz italijanske mašine koja je stara preko 100 godina, koja uopšte nije bila na struju, nego je ručna mašina bila u pitanju. I sve se to menjalo vremenom, na koji način? Pa bilo je, mislim da nije bilo potrebno uložiti neko posebno znanje i trud pre 60-ak godina. Kad se pojavilo. Kad se pojavilo, zato što je ono bilo dovoljno da imate tu mašinu za sladoled i neki Italijan da vam pokaže kako se pravi i da to, da neke recepte, i kasnije su ljudi koji su to pravili verovatno malo pomerali, eksperimentisali i slično. Zašto mislim da nije posebno trud? Zato što je bilo dovoljno da bude slatko i hladno. Zamislite vi situaciju ono u Srbiji pre toliko godina, gde ste imali da pojedete nešto slatko, a hladno, osvežavajuće. Pa to je bilo lepše od bilo čega, ono, ne znam, lepše od ono lizanja prsta i umakanja u šećer, što je verovatno do tada bila glavna poslastica. Glavna poslastica. E, a onda se opet, kažem, iz Italije preneo taj trend da se sladoled ne služi više iz zatvorenih tih posuda. I znate da glavni način prodaje sladoleda su bila ona kolica koja su išla kroz komšiluk, kroz grad, i ti sladoledi su se služili iz zatvorenih posuda, niste mogli da ih vidite. Nisi imao vitrinu. Tako je, nisu postojale ove staklene vitrine. I onda je opet iz Italije došao taj trend, lakše je prodati nešto što lepo izgleda i što je onako bilo kremastije, punijeg ukusa i ne znam. A punijeg ukusa opet zbog svih tih aroma koje su sada razvojem industrije pojavile. Onda je to kod nas počelo negde početkom 90-ih. Jer tako pojavilo se to. Baš te sladoleđinice koje se nazivale gelaterije, sa svim tim ono lepim bojama, izloženim u staklenoj vitrini, napumpanim sladoleda, napumpanim sladoledom i slično. Da, onako bogato. Pa da. To je ono, ko je tome mogao da odoli. I ono što opet sledeći korak u razvoju kod nas, a i u svetu i tako dalje, je negde, ajde da kažem, povratak prirodi, povratak što kvalitetnijim, ono, prirodnim sladoledima. Mislim, ta reč prirodno je, ne volim da je ono eksploatišem previše, zato što nije isto prirodno ono za mene i za Novaka Đokovića. Pa ono, ako već stavljamo šećer u sladoled, ono, nije šećer iz šećerne repe dobijen tako što moj deda ono cedio šećernu repu, nego je dobijen u nekom ono tehnološko-hemijskom procesu. Ono. I sad je tu, kažem, ono, jeste to prirodna stvar, dolazi iz šećerne repe, ali
velika, za nekoga to nije prirodno. Mnogo je široka priča. Tako je. Ali je to, to je suština. Mm-hmm. Ono, mi smo počeli u Srbiji pre možda desetak godina, ne znam da li je to neko pre radio, ali u principu masovno su se počele koristiti, pa to vidi se i po restoranima i tako dalje, ono, kvalitetni sastojci. Dakle, počeli smo stvarno da koristimo tu jagodu kada prodajemo sladoled od jagode. Počeli su ljudi da prave ono sladoled od maline, od dobrog lešnika i ono, sve više i više sladoleđenica zapravo na taj način pravi sladoled. Tako što stavlja ono, pijemonski lešnik, bronte, pistaće i polako se tržište konzumenata kvalitetnog sladoleda širi. Ajde, da tako kažem. I kad ti neko kaže... ne, znaš, to je sve super, ali znaš ti kako sam ja 86. jeo, to je bio sladoled i to, je li to samo emocija? Pa, mislim, to su ono... mislim, jel se slažemo da je to samo emocija, da nije, da nije pitanje kvaliteta, apsolutno. Ja, moje mišljenje je da je samo emocija. Ono. Mislim, ja sam prvi u toj kategoriji. Ma svako, od nas, nesporno. Ja sam ti rekao, ono, ja sam pojeo... Rekord mi je bio ono 18 kugli sladoleda, ono, da me ne čuju roditelji. Sad. Ali toliko sam jeo kad sam bio, mislim, toliko sam jednom pojeo kad sam bio klinac. Ono, ne znam odakle mi pare, ono, za, verovatno kad sam došao do nekih prvih, ono, kao veće love, do džeparca i tako nešto, ili sam uštedeo, ja sam pojeo 18 kugli sladoleda. I to je za mene, ne znam, ono, doživljaj koji dan danas pamtim. I meni je to bilo, mislim, sad se ja ne sjećam da li je to bilo dobro, ali ne bih pojeo 18 da nije bilo dobro. Ali taj isti sladoled koji ljudi prave, svaki grad valjda ima svog pelivana. Yes. U svakom gradu ima pelivan. I u Valjevu, i u Beogradu. Ti isti ljudi koji su tad pravili sladoled, oni na isti način i danas prave taj sladoled. I sad danas kad provam taj sladoled, meni tu fali. Druga ono, ti je to bronte pistaća i dobrih lešnika i ono, više mlečne masti i svega. Eto, mislim, u principu i dalje se radi na emociju i dalje ono, roditelji vode svoju decu na sladoled. Vidim. I ja vodim svoju decu na taj sladoled zato što sam ja tad jeo pre 40 godina. Dakle, ne bežimo od toga, ali trendovi su takvi da se prave sve kvalitetni sladoled. Ja moram da, sad kad kažeš vodi svoje decu, ja moram da priznam da su u mojim klincima, kada se radujem da idemo na sladoled, kada se ne kupi nešto što je kao ono, neki Häagen-Dazs ili nešto, sad ima nekih italijanskih po Maxiju koje kao kupimo ono kao za kuću, to je njihov pelivan njihovog detinjstva je Crnovca. Moram da priznam i to zvuči strašno snobovski i pretenciozno, ali sad kad pričaš razmišljam, znaš, ono kad kažemo hoćemo da idemo idemo kao u ovcu, kao to je to nekako, pa, to je ali mislim da vi tu dosta gađate baš taj moment emocije, pogotovo sa tim nekim i vizualnim identitetom i ima dobrih sladoleda, jedemo mi na drugim mestima, svakako idemo, pa kao probamo, pa znaš, pa upoređujemo. Mislim, deca su jadna isprofilisana od oca koji se bavi gastronomijom, pa su, znaš, kao, idemo pa ocenjujemo kao pice, kao, znaš, kao ovaj mali, kao nešto, ova korica mi nije, znaš, ono, mrsio bez veze. Ali u svakom slučaju, tako smo i sladoled, ali nekako ovce, znaš, to pošareno, pa one ovce, pa onaj dizajn, pa ono sve. Mislim da negde aktivno učestvujete u stvaranju tih novih uspomena za nove generacije. Pa meni, ako makar je ovde, tako... Makar ovde gde imate svoje ispostave. Pa ako je tako, meni je to vrlo drago. Mislim, svestan sam toga u principu. Sigurno, da, i sad, ono, kada negde između sebe, ono, mi u firmi pričamo, da kažemo da sutra sve stane i da nestane i tako dalje, nama će biti drago za ovih 7 godina koliko radimo, što smo neki veliki broj ljudi ono, učinili srećnim i dece i tako dalje, što u firmi, što van firme. I da, da. Lep, to je ono što, to je, ono što je najlepše. Pa ne, lep je, dokle god se baviš sladoledom, tako je, i dok nije tvoj, onda nije loše, ali ono kao više se negde ono
možemo pričamo o birokratiji. O... Da. To, mi je, to je ono što je ono zapravo što sad ispade da je naš posao. To je vaš posao. Tako u svakom poslu. Ako ti je lakše u svakom kreativnom, da, pa to je kod držanje restoranja. Najbolje je da tvoj dobar prijatelj ima kafanu. Ne ti, ne. Dođeš, uživaš i ideš. Počasne te onako od srca i to je tako da isto i za vas važi sigurno. Imamo puno nekih tema kojih se nismo dotakli, a mogli smo, bit će možda prilike i drugi put da pričamo. Ovdje bih završio. Mnogo ti hvala na svim pojašnjenjima. Nadam se da smo nekako dali jednu malo onako simptomatično mi u stvari to kad smo, mnogo mi je slatko što smo rekli, jeste, znaš, zvučalo je strašno komplikovano kad si pričao o šećerima, a onda si rekao da, ali ovo je sad užasno pojednostavljeno, znaš. Tako da nadam se da smo dali jedan onako mali, ono, kako se to kaže, pogled u svet sladoleda i koliko je u stvari to negde kompleksna tema. I šta znači u stvari zanatski se baviti, imati zanatski pristup u upravljanju sladoledu, što vi svakako imate. Hvala puno na vremenu i na trudu i bit će prilike sigurno da pričamo ponovo. I da jedemo. To. Hvala tebi mnogo što si me pozvao. I da, stvarno, u principu mogao sam još više i da zakomplikujem. Sad kad razmišljam, nismo se mnogo toga, nismo mnogo ono, kao pričali o tim jednostavnim stvarima, mašinama, opremi i prolasku sladoleda kroz celu tu, kroz cijel taj faze, proces, yes. I sve faze proizvodnje. Ali shvaćaš me valjda još jednom. Kako ne, sigurno. Sigurno. Ti si nama kod jedan raz došao ovdje danas sa sladoledom i slatkišima. hvala. Tako da sigurno dolaziš. Rekli su momci, da skratimo epizodu, da obavezno bude i drugi deo epizode, da bi dolazio ponovo. Tako da žao mi je, to je to. Dogovoreno. Hvala još jednom. Hvala tebi.